Ideja o uskršnjem primirju u Donbasu bila je PR potez zvanično Kijeva, izjavio je lider samoproglašene Donjecke narodne republike Denis Pušilin. On je na taj način prokomentarisao saopštenje da kontakt grupa u Minsku nije uspela da se dogovori o primirju koje je Ukrajina predložila da se uvede od 25. aprila. Prema rečima Pušilina, to su bile prazne izjave radi PR-a. Imamo dogovor o prekidu vatre, sporazumi su potpisani, treba ih poštovati i vratiti im se, rekao je on. S tim u vezi dodao je da smatra da se primirje predviđeno Minskim sporazumima ne poštuje. Lider Donjecke narodne republike podsjetio da su u godinama sukoba Kijeva i Donbasa primirja dogovorena 22 puta. Ako nema mogućnosti da se to kontroliše, suzbije, da se kazni oni koji krše režim prekida vatre, sve ovo je uzalud, smatra on, i dodaje da bi bilo dovoljno da se poštuje već potpisani sporazumi. Sukob u Donbasu traje već 7 godina, u borbama je stradalo više od 13.000 ljudi. O rešavanju situacije razgovara se na sastancima kontakt grupe u Minsku. Strane su usvojile nekoliko dokumenata usmerenih na rešavanje sukoba, ali se razmena vatre nastavlja.